drugi program i su se čuli oko bezbednosti samog saobraćaja. Ta sredstva se slivaju od prikupljenih novčanih sredstava u prekršajnom postupku i saobraćajnog dela. Taj iznos je prošle godine bio oko 8 miliona, očekuje se da i u 2016. godini taj priliv bude 8 miliona. I sada smo, ovaj program je usvojio Savet za bezbednost saobraćaja, ali odmah da kažem, od tih 8 miliona zakonska obaveza je da se polovina, 50% tih sredstava utroši za unapređenje saobraćajne infrastrukture. Pa vidite da smo tu, znači, i najviše tih sredstava tu i predvideli, da smo predvideli 3,5 miliona dinara za unapređenje same i signalizacije saobraćajne infrastrukture, što uglavnom ide kod javnog preduzeća Komunalac. Pročitao bih sad iz ovog programa, znači, još ove bitnije pozicije. To su radovine sanacije opasnih mesta na putu Pirot-Krupac. Prošle godine smo radili tehničku dokumentaciju, sad mislimo da izvedemo radove. Određena sredstva, negde oko 960.000 će ići na unapređenje bezbednosti biciklističkog saobraćaja, negde 400.000 dinara na izradi katastra saobraćajne signalizacije, 100.000 dinara za unapređenje bezbednosti biciklističkog saobraćaja, ali u ulici drugi ring koju ste imali prilike da vidite da je skoro urađena, nije predviđena ta signalizacija, pa ćemo ta sredstva tu utrošiti. I unapređenje bezbednosti dece u zoni škola, negde 210.000 dinara. Vidite da smo iz prošlogodišnje tog programa kod osnovne škole Vukarađić to unapredili, obezbedili, tako mislimo da kod još neke škole to uradimo. I ja bih sad opet iz ovog programa opet rekao i zadnju poziciju gde tu idu dosta sredstava koje su namenjene MUP-u Pirot za održavanje videonadzora i za dodatnu opremu. To je znači iz tih dve pozicije ukupno oko 1.650.000 dinara. Evo jedan takav program je opštinsko veće usvojilo.